popkne. Treće mesto donosi kvalifikacija za Ligu Evrope i mesto Ligi konferencija. Probaće Ricardo. Ricardo i Stojić brži na podrž Partizana. Ricardo, kada raspored zagrač, čeka da se priključe. Natho, Natho brani Ilić, Jović, gol je! 2-1 vodi Partizan posle asistencije. Nemanja Jović postiže pogodak, 48 minut. Odličan ulazak u nastavak gostujuće ekipe. Ricardo za Natha, ovde Ilić samo odbija loptu Jovića koji je potom šalje pod prečku. Ponovo vode gosti iz Beograda. I ponovo čekamo reakciju, odgovor TSC-a koji je bio jako dobar u prvom poluvremenu, iako su ostavljali dosta prostora na svojoj polovini rivalu koji to nije koristio na najbolji mogući način. Ipak su vrlo brzo došli.